Nisam se napio. Se kurce, nemoj da te ovdje pošaljem za taj blok. Ajde. Misliš. Dobro, ne bi ti. Znači, razočarao bi se tebi. Ne, obećam. Ja, ona će da obeća. Kim Anđela? Ne znam, mači ću da... A iskaj ću rekao. Ja ću se da... Ne, rekla ovo sam da... Zato kao... A ne, neće mora da radi. Zbog svojih ciljeva. Ali Anđela, to ti ne možeš da... Anđela, ono ti to da odbiliš, tako se zaljubiš. Da ne baviš to se on zaljubiš. Anđela, možda se ti zaljubiš. Ne, ona... Ako možda te ne interesuje, ako možda kako da garantuješ? Da je sve u redu. Da. Dobro, ne zanima te. Dobro, znači ako se zaljubiš... Ništa ne zanima. Nećeš da... Ona je došla ovdje da komentariš. Razumijem. Ne mogu. Ali... Ja već vidim da su ti zaljubiš. Da. I bude li ušlo vezu, ja odavde idem kući. Ona je došla ovdje da komentariš. Okej, okej, ja to poštam. Ali ja ne mogu 100%, ali mogu 90% da garantujem da neće naći točku. O, super. Ja bih najviše volio da mi neće. Ne znam šta bih ti volio, ja ću kažem... Ej, Anđela, Anđela, sad zapamti ovaj razgovor, Zvezdane, da li će Kerić meti ušte da priča sutra s njom kad se otrezniš? Misliš? To je pitanje. Misliš? Što, ja pričam s njom... Moja miks. Često. Ajde, idem ja polako da nesem, ne ljuto, brate. Jao, Bože, Keriću, kako sam lepa. Jel da? No, to manje za nogu, tako. Keriću, brate. Ajde, molim vas, brate, da legnemo stvarno. Se naspavamo lepo, brate, treba nam sve naš lepo. Mi treba da sarađujemo, mi čekamo da deca zaspu. U interesu da legnemo. Imam pivo, ako hoćeš. Neću. A? Neću. Šajl, si ti kupio Coca-Cola i Fantu? Nisam možda. Čekaj da operem opet otkud. Spavajte. Škaf. Neću. Sok mi se pije. Sok, baš sok.